Sportsko zdanje koje odiše mladošću i zdravljem i koje svakodnevno inspiriše poklonike kraljice sportova, sportska oaza kojom se ponosi grad Kruševac 25. i 26. juna bit će domaćin najboljim atletičarima Srbije na prvenstvu države za seniore i seniorke. Atletski stadion sagrađen je 2015. godine, jedan je od najsavremenijih na Balkanu i kroz njega će u vikendu koji je pred nama prodefilovati asovi srpske i svetske atletike. Preko 300 takmičara iz 55 atletskih klubova nadmetaće se u 10 disciplina u muškoj i ženskoj konkurenciji. Publika će imati priliku da gleda aktuelnu svetsku i evropsku šampionku u skoku u dalj Ivanu Vuletu na troskoku, dok će u skoku u dalj titulu državne šampionke braniti Milica Gardašević, koja je ove godine skočila lični rekord 6.81. U trci na 100 metara pratit ćemo okršaj između naše najbrže seniorske sprinterke Milane Tirnanić i juniorske rekorderke Ivane Ilić. Boško Kijanović ponovo će napasti državni rekord Slobodana Brankovića u trci na 400 metara, dok će Aleksa trčati na 100 metara. Dragana Tomašević će u bacanju diska braniti titulu državne šampionke, dok će koplje bacati vodeća juniorka na svetskim rang listama Adriana Vilagoš. U skoku u vis Angelina Topić i Rokavec Zorana će konkurencijom pomoći jedna drugoj da skoče do najviših visina. Rame uz rame će se u bacanju kugle boriti Asmir Kolašinac i Armin Sinančević, dok će u skoku dalje rivali biti Strahinja Jovančević i Lazar Anić. Nema mnogo prilika gde publika u Srbiji može da vidi sva najpopularnija imena kraljice sportova, a ovog vikenda će Kruševac biti centar atletike. Prva atletska disciplina na programu je u subotu od 17 časova.